Izgleda da je sletio nekako. I meni se čini. Izgleda da je pao na dobri dio. Pali motori. Eno ga. Eno, vidimo kako avion izlazi iz magle. Nije on ni letio, on je kružio kukavac i ode kući. Da pokažem. Ovo baš nije. Ja upravo to. Pored. Ima je zađa. Evo. Sad je ovo dođe. Često u gosti. Kad je sam zađa. Ajde vam da slikam. Ajmo, kreska. Iđo. Iđo. Ajmo malo vamo dođe.